Svaki fotograf je bar jednom u svom životu pogledao snimak nekog drugog fotografa kako pokazuje šta ima u svojoj fototorbi. Danas ću ja biti taj fotograf. I ćao ljudi, ja sam Filip Đorđević, fashion i beauty fotograf i danas ću vam pokazati šta od opreme ja imam u svojoj torbi. Proći ćemo kroz celu moju torbu, pokazat ću vam šta to koristim od aparata, od objektiva, od svetala i reći ću vam šta je to bez čega nikada ne idem na fotkanje. Za početak, torba, ne znam da se vidimo nje jer je ogromna. U pitanju je LowPro Flipside 500 AV, mislim da je to oznaka, piše pozadje, evo sad ću vam tačno reći, AV2. Pre ovog sam koristio manji ranac, bio je dovoljan, onda sam malo dokupio opreme, a i generalno uvek sam u taj manji ranac trpao, buđio i sve, onda sam odlučio kupit ću veći ranac da stane sve. Bitno mi je bilo da ima džepove sa strane, ima dosta prostora ovde, ima i ovde, ne znam, nešto, ne znam zašto služi. Naravno, ima kabanicu, ispod se izvadi, sada da vam ne pokazujem, znate svi kako izgleda. Ovde ima za stativ da se provuče i tako dalje. Ima i ovo da se stavi oko struka kad dugo pešačite sa torbom. Evo, kao što vidite, ovde imamo ovu jednu pregradu u kojoj staje sve i svašta. Ovde možete staviti tablet, recimo, možete staviti, ne znam, vizit karte, hemijske, sve neke sitnice koje nosite. Ja stavim obavezno uvek punjač za telefon, jer uvek treba. I kad ne treba, treba. Trenutno mi je ovde neki poklopci, imam kabal za tethering. Je li tethering ili tethering? Tethering. U suštini to je to. Trenutno nema ništa, ali kažem, napunim s punjačima sa nekim stvarima koje taj dan treba da ponesem, nemam pojma, blokče, bilo šta. Ide tu. U džepove sa strane stavljam vodu i tako neke sitnice koje mi trebaju tokom fotkanja nekad ili dok hodam jednostavno. I da pređemo sada u suštini na glavno. Kao što vidimo, stvarno staje dosta opreme. Ajde da počnemo od aparata. Evo, ajde prvo rezervno telo, to je moj stari Canon 6D. Na njemu imam 50 mm 1.8, čuveni 50 mm 1.8 objektiv. Uvek stoji u torbi, za svaki slučaj ako zatreba rezervno telo, nikad se ne zna i neka ga tu. I ne smeta mi da ponesem jer volim i ovaj aparat i ovaj objektiv. Dalje, evo, prelazimo odmah na glavni fotoaparat. To je Canon R6. Na njemu je 35-ica Canonova RF 1.8. To mi je glavno telo, koristim u suštini za sve što radim. 35-ica je super objektiv, ima makro opciju, nema ono full makro, ali je prilično dobro i nekad ako vam za nešto zatreba, ja ponekad fotkam i venčanja i iskreno super mi je za prstenje ili za neke detalje koji su uvek interesantni. Aparat R6-ica, mislim šta reći, ono, verovatno znate mnogo o aparatu i ovo nije review za aparat, ali odličan Canon aparat, ima dva slota za karticu, što je isto jako bitno da uvek imate backup onoga što radite, jer nikad se ne zna, isto kao i za punjač i za backup telo, tako da uvek backup backupa ako treba. U aparatu je to. Nastavljamo sa objektivima. Ajde, ovaj je tu moj adapter trenutno za RF mount. Canon 24-105. Generalno univerzalan objektiv koji stvarno znači u mnogim situacijama, ok, F4 je, ali izvlači vas, mislim, ako imate samo ovaj objektiv, odradit ćete posao koji imate, tako da je super objektiv i generalno pored 50-ice je najbolji i najkorisniji objektiv. Imamo 85-icu 1.8, Canonovu, isto IF. Star objektiv, ali za tu cenu u suštini jako, pa jako koristan i jako je dobra ta žižna daljina, odlično je, nije ni preblizu, nije ni predaleko, imate lepo zamućenje pozadine i stvarno super. Ne koristim ga toliko često za fashion, više za venčanja, ali uvek je u torbi. I objektiv koji je nekako, da kažem, moj omiljeni za fashion fotografiju, a to je ultra-wide objektiv 17-40, F4 je, L staklo je u pitanju, ali nije kvalitet sada, ne znam ni ja na kom nivou. Međutim, jako interesantno šta možete dobiti sa ultra-wide objektivom. Znate svi na telefonima kad stavimo široku kameru, uvek se zezamo sa tim, interesantno nam je, tako da je ovo moj go-to objektiv za fashion. Stavim i ovaj 24-105, ali ovo je nešto što kao moj neki, nije zaštitni znak, ali nešto po čemu volim da moj stil bude prepoznat, to je ultra-wide. Ok, imamo tu ove zonerice za oba objektiva L. U ispraznih torbu. Tako brzo. Ajmo svetla. Imamo jedan mali Canon. To je Canon 430
RT trojka. Ne. 430iX 3RT. Super mali blic, nije skup, a kanonovi opet bolje se konta kanon aparat sa kanon blicevima, iako je Godox, na primjer, dosta napredovao, ali ovo je i dalje to. Koristim ga kad mi ne treba jaka količina svetla, nego mi čisto treba na aparatu nešto da stoji da doblica. Mislim da je jeftin, da košta oko 200 eura, tako da preporučio bih možda za neko ko ne želi da kupuje Godox, nego baš Canon. Dalje svetlo, ovo mi je kao glavna blitz glava, ali ovo je kao manja blitz glava terenska. Godox AD200 Pro, blitz glava na bateriju, on ima ovdje svoju bateriju, ima ovdje svoju glavu koja se menja, može da bude i onaj kao sijalica, međutim ovo je interesantnije meni, jači i lakše za rad. Baterija drži celo slikanje, koje god je slikanje u pitanju, izdržat će celo. Ima LED svetlo. Mislim, nije neko jako svetlo, ali može da vam posluži. Korisna je za slikanje po suncu. Imate već video na mom kanalu koji ćete moći tu negde da nađete i da pogledate kad ja koristim ovo svetlo i šta sve može da radi. Ispod toga u torbi Godox TT685. To je isto jedan speedlight koji mi služi kao zamena za trigger kada hoću da imam blic na fotoaparatu i da imam eksterni blic sa strane. Ovo je TT varijanta, ona ide na obične AA baterije. Postoji i V valjda koji ide na njihove baterije. Mislim da je to bolje, ali u tom trenutku ne znam zašto. Imao sam gomilu ovih baterija i bio sam u fazonu gde ću s tim baterijama, ajde na vezi, ovo je jeftinije. I odlučio sam se za ovo. Ostajem bez daha dok pričam zato što sam debel. Pa ne, majke mi. Imam 96 kila, brate, nije smešno. Pored korišćenja na aparatu i kao trigger, koristim i kao kontra svetlo. Često jer zgodno je, kontra ne mora da bude toliko jaka, stavite na neki stativ i može da vam odradi ceo posao i iskreno super mi je. Tako da, ovaj bi blic preporučio svakom početniku, čak sam i preporučivo mnogima i zadovoljni su kupovinom. Dalje, za to svetlo treba i, kao ja sad lupam po torbi da ispadne fora, znam na pamet gde mi šta stoji. Ovo je trigger, znate već koji, pričao sam nekom videu, čini mi se X2T. Za Canon, super, radi. Sve smo ispraznili, sad ostaje ova torbica unutar torbe, u kojoj mi stoje uvek punjač za bateriju, punjač za baterije za ove AA, za bliceve. Vidite, nema punjača za blitz glavu, zato što, kažem, izdrži svako slikanje. Rezervne baterije, gomila rezervnih baterija, rezervne baterije za blitz. I ovo je interesantno, da, to je to. Ovo je interesantno, ovo je za AD200 nastavak color gelovi i kao ovaj barn doors i grid unutra. I ovde je moja mala tajna, uzmem ovako parče ove folije narandžaste i dobijem i toplo svetlo kroz ovo. To je to. Međutim, ima ovdje ova tajna pregrada koja je bitna i to svako treba da ima, ne mora u tajnoj pregradi, a to su memorijske kartice. Što više kartice imate, to će vam u životu biti lakše. Ovo imajte uvek sa sobom, imajte 1000 kartica, nemojte da vam nestane memorija na snimanju, jer to nikako ne sme se desi. To je što se tiče toga. Ovdje recimo ima nekih sitnica, imamo ovaj za brisanje objektiva. Još neke baterije, neke gluposti, iskreno sad to ne mogu da vadim, ima đubreta verovatno. To je to što ja koristim u svojoj fototorbi na terenskom radu. Ponekad dodam i laptop jer ima ovde pregrada za laptop. Ali ovo je ono što ide uvek sa mnom. Naravno, nije oprema najbitnija stvar, u smislu nije kao što bolje oprema, to bolji rad. Ali ona nam pomaže, olakšava nam, ali ja bih opet pre svega stavio ideju i kreativnost na prvo mesto. U nekom od narednih klipova ću vam pokazati da oprema nije toliko bitna. Evo, na primjer, fotkaću sa aparatom koji je star, pa 17 godina, 20 godina, nemam pojma. Toliko je star da ima prašinu na sebi. Samo mnogo prašine, to je do mene, ne do njegove starosti. A Canon 3SD, ovo je moj prvi fotoaparat i generalno verujem da i sa njim mogu da se naprave odlične fotke. To je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako vas zanima neki komad opreme posebno da o njemu detaljnije pričam, pišite mi u komentarima. A do tada subscribe, like, share i sve što ide po redu. Možete me zapratiti i na Instagramu. Hvala!